pošto je u ekipi nervozni Hercegovac, jeli, Ninčić, on se svo vreme pitao i kao, pa šta sad posle Sava centra, ja idem u neki Tutankamon. Nije ni znao reći Talankut. Talankut. A Gane i ja smo to namestili. To je bio Talankut, inače, da, da, čuvena ta predstava. A mi idemo, jer ja idem kući, normalno ja sebi namestio da dođem kući. I ova je svo vreme išao oko doma kulture u Talankut. Tutankamon. 4200 ljudi gledalo juče, sad ovdje. 300, 200, ne znam. I mi smo se zezali svo vreme na taj račun, jer to je bilo ono, baš